Naš današnji gost je Đorđe Đorđević, programski direktor udruženja BEUM-a. Danas razgovaramo o genetski modifikovanoj hrani, temi koja je neiscrpna i o tome kako sprečiti prodor takvih proizvoda na tržište Srbije. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Za početak da malo pojasnite samo što meni, što našim gledalcima, šta je BEUM, o čemu se zapravo radi? BEUM je studentska simulacija Europske unije koja postoji već ove 5. godina. Ove godine organizujemo jubilarno 5. izdanje. Okupit će preko 300 učesnika iz preko 50 zemalja, što će učiniti najvećom simulacijom Europske unije na celom svetu. Ove godine, dakle, pričamo i o genetski modifikovanim organizmima. Ove godine ćete raspravljati i o predlogu direktive Europske unije, to je Evropske komisije, o čemu se zapravo radi? Radi se o jednoj novoj direktivi koja je usvojena već u Europskoj uniji ovog proleća i predstavlja jedan kompromis koje je Junckerova administracija učinila za javno mnijenje koje je generalno protiv genetski modifikovanih organizama. Po novim pravilima zemlje članice mogu same da odlučuju da li će zabraniti ili ograničiti uzgoj i kultivaciju genetski modifikovanih organizama na svojoj teritoriji ili na delu svoje teritorije. To je jedan potpuno novi princip koji do sada nije postojao i bilo je dosta vatrene debate između protivnika i pristalica, međutim sada je to usvojeno i mi ćemo sada pokušati da prikažemo studentima kako je došlo do tog procesa i da ih kroz taj način naučimo o argumentima za i protiv genetski modifikovanih organizama. Srbija teži tome da postane članica Evropske unije, pa samim tim, ukoliko budemo postali članica Evropske unije, morat ćemo da uskladimo i naše zakonodavstvo zakonodavstvu Evropske unije. Kako će zapravo ova direktiva uticati na poljoprivredu u Srbiji? Dakle, ova direktiva je zapravo kompatibilna sa našim trenutnim zakonodavstvom s obzirom da jednog dana kada Srbija uđe u Evropsku uniju po ovoj direktivi će moći da potpuno zabrani uzgoj genetski modifikovanih organizama, kao što već sada mi imamo taj jako restriktivni zakon i Srbija će moći jednostavno da se prilagodi tome, tako da mislim da neće biti velikih problema što se tiče same ove direktive. Šta će to doneti dobro, a šta loše naše zemlje? Eto, kada pričamo o GMO. Što se tiče već primjene trenutnog zakona našeg ovdje u Srbiji, znamo svi da ima dosta odstupanja i da postoje neki usevi genetski modifikovane soje i da kazne su jako blage ako se uopšte i primenjuju. Tako da ulaskom u Evropsku uniju i primjenom te direktive Srbija bi dobila stroži nadzor nad primjenom samog zakona, što bi također značilo i dosta veću sigurnost za potrošače, ali bi oni morali da imaju tačno obeležene proizvode koji su genetski modifikovani, koji imaju genetski modifikovane organizme u sebi. Šta studenti poljoprivrednih fakulteta mogu da nauče na ovogodišnjem BEUM-u? Pored ove direktive, oni će moći da diskutuju o mnogim drugim temama, tako da će moći da malo prošire spektar svojih znanja. Međutim, ono što je jako bitno je to što će se povezati sa svojim kolegama iz čitave Evrope i moći će da uspostave jako važne kontakte i veze i da nauče dosta toga o evropskim fondovima koji su namenjeni baš za srpske poljoprivrednike, uključujući IPARD fond. I mi smo primetili da ne postoji dovoljno znanja o tim fondovima i naši poljoprivrednici ne znaju kako da im pristupe. Tako da će ova simulacija, ova konferencija biti izuzetno važna za buduće naše mlade poljoprivrednike kako bi mogli da na što bolji način iskoriste evropske fondove. Čini mi se da na početku nismo pomenuli kada se tačno održava sve ovo? Tako je. Beogradski model Evropske unije se održava između 11. i 15. novembra 2015. godine u prostorijama Narodne skupštine Republike Srbije i svi zainteresovani mogu da se prijave preko našeg web sajta www.belgrade-meu.org i prijave su otvorene do 11. oktobra. Dokle sve ovo traje, da li isključivo mogu, to je dokle prijave traju, da li to mogu isključivo da budu studenti poljoprivrednih fakulteta ili to može da bude bilo ko? Otvorene su za sve studente i ljude koji su već diplomirali, tako da mi skupljamo mlade stručnjake iz svih sfera i uopšte nismo ograničeni samo na poljoprivredu. Mi ćemo raspravljati i o uspostavljanju fonda za strateške investicije i o krizi sa migrantima, tako da imamo jako aktualne teme koje se tiču mnogo više oblasti od same poljoprivrede, tako da
privlačimo sve zainteresovane da dođu i da se prijave. Dakle, kao što sam rekao, do 11. oktobra su otvorene prijave na našem sajtu. Ali broj mesta je, pretpostavljamo, ograničen. Broj mesta imamo 300 učesnika, toliko je planirano i naravno pozivam da svi zainteresovani požure sa prijavom, s obzirom da prijave pregledamo kako stižu. Da li postoji nešto što je bitno, na osnovu čega vi birate ko će biti ti 300 ljudi, da li je to po redosledu kako su poslali ili? Ne. Mi gledamo da to budu zaista kvalitetni ljudi. Mi okupljamo 300 najkvalitetnijih ljudi koje ovaj kontinent može ponudi. Tako da najbitnije je njihova motivacija. Njihovo iskustvo je manje bitno. Šta su pre toga radili, ako mi vidimo da su oni jako motivisani i da oni žele da doprinesu ovoj konferenciji, oni će biti primljeni. Šta se zapravo onda šalje? Biografija, motivaciono pismo? Tako je. Popuni se jedan formular na našem sajtu, osnovni podaci, motivaciono pismo i biografija i mi na osnovu svih tih faktora odlučujemo da li će ovaj kandidat biti primljen ili ne. Eto, čuli ste, dragi gledaoci, ukoliko ste zainteresovani, informišite se, prijavite se, pa eto, možete da naučite nešto lepo i da učestvujete u jednoj lepoj debati. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama.